I veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Ženski kutak. Ovo je moj prvi back to school video. Uživajte! Većina youtubera koje sam pratila su pravili neke back to school klipove, ali te odavne kombinacije nikada nisam mogla da iskoristim za svoju školu. Zašto? Pre svega zbog kodeksa oblačenja. U nekim back to school klipovima sam uvijek videla kratke suknje, kratke šorceve, majcene bretele, otvoreni stomaci, otvorena leđa. Ja to apsolutno nikada nisam mogla da iskoristim za moju školu. Ono što sam ja odlučila da napravim jeste jedan real back to school video sa nekoliko divnih kombinacija koje apsolutno svako može da iskoristi za školu. A ono što sam htjela još da postignem jeste da te kombinacije zaista ne budu puno skupe. Pošto ja u mom ormanu nemam zaista nešto puno stvari da bi mogla da napravim neke zanimljive kombinacije, ja sam odlučila da pronađem neki zanimljiv butik. Pronašla sam butik STEM na Slaviji koji bukvalno ima mnogo stvari. Ono što je najbitnije, ništa nije bilo skupo, znači sve je bilo apsolutno pristupačno za sve. Ja ću vam sada pokazati šta sam ja to sve izabrala, a u opisu možete vidjeti koliko šta otprilike košta i možete otprilike već da vidite cenu po kombinaciji. Znači zaista ja smatram da nije bilo puno, ali nadam se da će vam se dopasti. Pre svega izabrala sam 3 torbe, jednu crnu, jednu tegit, jednu krem, 2 farmernica, nekoliko pamučnih majica, košuljicu, haljinu, jaknicu, još jednu košuljicu do kolena, shorts, one more košulja i jednu majičicu dugih rukava. A sada u nastavku klipa možete da uživate u nekoliko kombinacija koje sam napravila od ovih odevnih predmeta. I eto to bi bilo to, hvala vam puno na gledanju, nadam se da vam se dopao ovaj video, a mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. Do tada, bye!